Вечера прихватил маму, я еду в кафе. И ako niste, bacite pogled na moj prošli video. Gdje smo kidali bukvalno. I umro sam na glupost. Ne, neće niko da prihvati, idemo nikad. E, pišite mi u komentarima, please mi pišite. Da li da snimamo sa facecamom ili bez. Pošto meni se čini da je bolje ovako, ali da imamo šta je vaše mišljenje. O, snijem specijal za 10k suba. Juh, mamu ti jebe, ne mogu nikada da se popnem. Juh. I danas ćemo pokušati winner, winner, chicken dinner. Razumete šta mislim? Mislim, kaj je ovo, kaj je ono, kaj je chicken dinner, ono. Sada gađem nekog, bacaj. Idemo u patku, skačemo. Patka, patka. Da vidimo koliko ćemo killova, da imamo ovo, ono. Jao, da. Da li želite da streamujemo? Šta, igramo jedno sat, dva. Aha, sad ste da kažem. Sljedeću igraču igramo... Brawl Stars, vraćamo se starom serijalu. Sorry, neću u patku da skraću, idemo u počinki. To je evo. I da vidimo... Ma 100% ću ja da budem u top 5, top 3. Nije to sporno. Nego da li ću budem... Prvi. O, vidim jednog lika, sad ću vidimo koliko se otvara padograda. Evo ga jedan. Kako se njom otvorio čak dole padograd? Samo nas dvoje, dobro, sad ću da ga rešim. Šta je ovo? Kakva glupost. Možda će mi malo buguje zato što nisam blizu rutera, ali nema veze. Uvek kupite bombe. Bez toga nigde. Kakav debel. Baci ovo, baci ovo. To je to za sad, čekaj, imamo ovdje ništa. Kelmet. Ja čutim da to što osluškujem, da li ima neko? Ne ima nekog. Ovo. Dobre municija, to. Ай, мы еще не спили.
Pišite mi da li da menjam ovo. Šta je bre s ovim više? Ovdje je samo neki shotgun. Shotgun, mnogo dobar stvar. I ova pumpa. Je, cijel počinki moj. Klip si traje normalno. Idemo automatski tamo. Ne mislim da je jednog lik. Šta je to? Podrči kufreza, šta je jedno? Imam tijel. Ne znam gdje je. Znao sam. A znao sam bre! Nikad ne koristim M16. Šta mi došlo sada je koristim, materu ti jebem. Sere ti se usta u pičku maternu M4 zakon. Ovo puca po 3 metka svaki put. Ne znam šta je ovo. Ja mater ti. Ovo će biti. O, mate, kako sam se sad iznervirao. Mogu bi da se pojedem. Ti mater ti, kako da se popnem? Mate, neću se ribe. Kako? E, do tada šta? O, da se malo ne lafa. No, ja rekao sad treba da skačem. No, jebem ti, ja, kako mi lik satra. A nije bio neki lik ovako, nego je bio mat.
E, dok sam s tim, ja ću vama da pauziram. Vidimo se. Ljudi, evo kao što vidite, ja sam sleteo i sad se fajtam s ovim babunom. Debre. Jo. A ću uvati mu ovako. Evo vidite, sad ću koristiti samo ovu. I to samo čekam da zamijem. Nekoga 556, to mi ne smijete. Smijete mi je. Sam se sad bio zabavao svojim likom, nego... E, vidite šta se usparičio? Ja ću da mu priđu. Što je bre ovo? Vidio neko kako me ova izrešeta? Ja ću ovdje da... Da završim ovaj klip. Joo, sad neću, Igram. Igram. Sad ću vidjeti, ovdje nikad nisam mogu da uđem u to prije, na ovoj mapi svaki put. Sad ću da ubacim na ovoj mapi jedan neke screenshotove, da vidite. Mrzi me da editujem ovaj klip. Šta je ovo? A, ovako ćemo, opet nećeš da zrbaćeš na drugu mapu. Koliko... Mene ne voli ovaj igrica. Vidite da sam uključio to... Ne znam... Ako me sad prebaci... Sad ako me ne prebaci, sad ću... Da razbijem sve ovo. Eto. Odmah znam. U mapu znam cijelu. Idem u alfa kampu. Ili da.
Banner. Odmah tu skačem. Malo se gazio su ime. Rmzo. Za malo. Zum. Kao što znate, ova kuća može se luta. Idemo da skačemo. Da, skačemo. Idemo da skačemo. Penan. Idem. Pravo u penan. Joj, ovo je zadnji dio. Ovdje ako ne uradim ništa, brišem igricu. Ti me zaprati, jel te je na profilu Andrija tačka, ne, a tačka, n tačka, d tačka, r tačka, svašta živo. Ajde uleti u kuću, ili pa ne zapravo da ne sam lahko ubiti. E, ovo je puška. Ovo je dobra puška zato što za nju imam skin. Ovako mi vredi kurca. Ne ima nikoga. Dva puta skup, može. Idemo. Može, meni odgovara. Da, bombe. Neću. Sorry, ovo ću možda. Počela kiša, ozbiljno. Fuck, man. Na polju sunca pada kiša. Majko, priroda, ko ti dade dozvolu? Kalašnikov. Jo. Ti ja jebem mater. I šta mi je bolje, M4 ili ovo? M16 ne valja, to nikad uzimajte u ruke. To je čista smrt. Uj, kišo, prestani da padaš. Sa 40 mitkića sad ću nekom da razvalim bulju. Ovdje se sad pobirjaše, sad ću ja samo doleti da pokupim i loot i sve. Polako ovdje, ovako uz kuće idemo. Thank you.
koncentrisano ovo, bukvalno ako odigram za milion dolara. Tu je. O, brate. Bomba jedna. Bandaži, to je to. Vrlo dobro smo prošli. Već 20, ovo će budi klip od pola sata. Bomba još jedna, uvek kupite bombe. Kakav debil, majko. Ovo je čist moron, ovo nikad ne radite. Legnite, zato što će vas tako te... vidjet će vas, ali u isto vrijeme će da... Gdje ćeš? Mogu popijem ovako jedan energy. Od ovih nekom mora da ima nešto level 3. Daj, znaš kako, koliko mi treba je municija, niko nema level 3 ranac. Baci. Nešto sad mogu radit, moram nešto da radit, samo nešto. Sad nešto, evo, to mi treba. Gledajte koliko mi se prazni inventory kad punim kaš. Da, ovam ima municije za kaš. To sam zaboravio, čekaj. Urate, gledaj šta. A ko je energijan? Sorry, kuj će mi kurac bombe? Ne igra mi onaj klasičan pučka. I ovdje će ovako će tu da stanemo. I da vidimo, gledamo. Neko mora da beži u zonu. Ljudi.
neko što zna da igra. Kako sad ću? Šta imamo? Nema neku pušku, šta je ovo? Nema šta da se, možda završavam. I vidimo se u sljedećem, i ćao.